hvala što ste došli na konferenciju za štampu koja je sazvana povodom završetka projekta Valorizacija kulturnog nasleđa u prekograničnom regionu Montana-Pirot. To je projekat koji se realizovao u toku prethodnih godinu dana. Počeo je 1.11.2013. godine i traje do 2.11.2014. godine. Projekat je finansiran u okviru drugog poziva IPA programa prekogranične saradnje Srbija-Bugarska. Što se našeg dela projekta tiče, vrednost je bila oko 25.000 evra. U okviru projekta je izgrađena studija o kulturnom nasleđu na teritoriji opštine Pirot. Imamo tu izrađene brošure, promo lekcije i sve ono što je planirano projektom. Takođe treba da se uradi web sajt koji bi trebalo da se završi do 2.11. Nadamo se da ćemo uspeti sve to da završimo. Web sajt je u turističkim destinacijama u okviru ovog projekta. Što se tiče partnerstva sa ljudima iz Montane, mi imamo saradnju i na nekim drugim projektima, a u svakom slučaju saradnje je kao i na tim drugim projektima bila odlična.